Šta da vam kažem, moja pita sa sirom i medom je spremna. Nema dalje. Probajte ovo. Dobro jutro želim svima. Danas ćemo da spremimo jednu pitu sa sirom od gotovih kora. Naime, preko 80% mojih pratilaca, kao što sam rekao, je lepša polovina žene. Verovatno svaka ima neku svoju opciju kako pravi pitu sa sirom i ovakvu i onakvu. Ja ću danas da vam pokažem eto neku moju, jednu od mojih opcija. Znam da deca zaista vole. Ja sam otac, imam 2 dece, sin mi je zaista mali da jede pitu, ali ćerka nije, ćerka ima 12 godina. I ona zaista voli ovu moju pitu na način na koji je spremim i tako je za decu onako primamljiva, a i za nas odrasle. Tako da idemo da spremimo jednu pitu brzinski. Evo nas na radnom stolu, ajde prvo da sjedinimo sastojke šta sa čime ide. Znači ovdje imam u ovoj čaši 1 decilitar ulja i ovdje imam 2 decilitra kisele vode. Znači to ide u ovu čašu zajedno. Znači sad imamo ovdje 3 decilitra za premaz. Naravno da se ulje ovo razgrađuje, kašiku držim iz tog razloga unutra i kad god treba da donesemo taj premaz, prvo ćemo promešati dobro i onda ćemo uzeti četkicu. Ovo sljedeće šta nam treba je sve ide u ovu činiju. Znači ovdje imam pola kašikice ove male soli. Susam može da koristite ili ne morate ako volite ili ne volite. Ovdje imam 10 grama praška za pecivo. Dodat ću 1 kašikicu ovdje i pola ove, evo, malo jače od pola kašikice dodajem u ovu smesu ulja i vode. To ćemo malo da promešamo, to će nam trebati posle za premaz. Ako treba uzet ću, pa ću promešati sa onom žicom da se bolje to razbije kasnije. Ali evo, ide i ovako. Dobro, nek odmori ovo malo. Ovo 3 jajeta idemo u ovu plastičnu činiju. 1, 2 i 3 rešeno. Sklanjam. Znači 3 jajeta smo ovdje, sljedeći korak je decilitar jogurta i decilitar ulja zajedno sa ova 3 jajeta, sve sjedimo. Sljedeće pola kašikice soli dodajem unutra. 1 kašikicu punu, a ovo je to, praška za pecivo. Ovdje treba 400 grama nekog mladog sira i 150 grama fete. Ja ovdje imam neki mediteranski sir, oko 150 grama, sličan je ko feta. I uzeo sam ovdje rikotu i kotaž. Tu po 200 grama otprilike jednog i drugog imam. Znači ja ću dodati taj sir. Danas, pošto ovdje ne mogu da nađem u Belgiji neki mladi, ovaj isto jako lep, onako u nekim malim grudvicama, baš je dobar za pitu, meni bar, makar. Spuštamo i ove 2 kocke ovog sira, sad ćemo rikotu. Također da sjedinimo, ona je kremasta više i ta 3 će da mi daju neku lepu teksturu. Dobar. Ništa, sad ćemo sve ovo da izmešamo. Ako vam je ova feta slanija ili mediteranski sir ili šta već koristite, to je otprilike ista tekstura, onda ne morate dodati soli. Ali pošto sam ja dodao ove 2 vrste drugog sira koji nije slan, a na tu količinu sam dodao pola kašikice soli. Znači sve ćemo ovo da sjedinimo i ovo je spremno za filovanje. Znači za čas poslanemo ovdje, znači viljuškom sve izdrobite, ovu fetu, budu manji komadići, da bude
što bi rekli, lakše za filovanje. Idemo da napravimo jednu maminu pitu. To je to. Uzimamo gotove kore i krećemo. Nema veze ako negdje ima veći komadić sira, nekog će da zapadne lepše parče, što bi rekli. To je to. Idemo na posao. Napravili smo smesu, pleh je ovdje. Imamo masu ovu koju smo zamutili za premaz. Imamo ovdje gotove kore za baklavu. Ovdje mi je sve što treba. Danas ću vam pokazati kako ja pravim pitu sa sirom i kasnije ću da je prelijem sa medom. Imam jako dobar med. Kupio sam med u Srbiji kod mog prijatelja Žuge. On je pčelar i zaista med, ja kad god odem u Srbiju, ja kupim od njega med i to mi je znači broj 1 i donosim ga uvijek ovdje u Belgiju. Ništa, ovo je sve što nam treba. Gotove kore su tu. Pomerit ćemo ih u stranu ovako. Ok, krećemo. Znači, uzimamo četku i samo da pređemo kompletnu ovu koru sa smesom. Ja ću raditi sad jednu, dve i ništa, ponovit ću postupak što bi rekli sa svakom i to je to. Stavljamo sve, ređamo u pleh i onda se vraćamo što bi rekli nazad. Znači ja namažem jednu koru ovako, presavim je na pola, onda uzmem nadev. Što bi rekli nadev po kori. Možete s kašikom, možete razvući sa spatulom. Ja uzmem spatulu uvijek i sa njom je nekako lakše da ne mora to biti što bi rekli perfektno. Bitno je da, što bi rekli, nadeva ima od početka do kraja kore da ne fali. I to je to. Ništa, uzmemo jedan kraj kore i samo je ovako zamotamo. I to je to. Ona ide u pleh. E sad, moram da proverim, mislim da je ova malo duža od pleha, tako da ću je skratiti s jedne strane ovako za možda 1 cm. I uzimam, spuštam u pleh, to je to, tačno po meri što bi rekli. Sada pravimo drugu, sljedeću, pa sljedeću i što bi rekli, samo da vidim da mi je krpa, da obrišem ruke malo. Ovo je ovdje ispod. Pravimo sljedeću i što bi rekli dok ne popunimo pleh. Uzimam koru. Isto ide na 100. Kaškicu mogu i da izvadim, ne treba mi. Koristim samo četku, promešamo ovo dobro. Idemo, pređemo koru. Presavijemo je, što bi rekli, na pola. Ovo baš ide brzo i onako su ko neki štapići. Ovo baš deca obožavaju. I gledajte da vam bude ovaj sir ovako kremasti, lakše za ovu pitu da pravite, za premaz. Da ne bude baš u grudvicama i teže će vam, što bi rekli, ići. Ništa, ovdje imam pola kilograma kora gotovih. Uzeo sam u turskoj prodavnici, jako su tanke i dobre i ja ih obožavam, s njima stalno pravim. Ništa, može s ove strane isto se mota, s ove sa one. Savijemo ovako i samo odsečemo ovdje 1 cm viška i uzimamo pitu, spuštamo sljedeću. I to je to. Znači ređamo
ovako dok ne popunimo pleh. Pita sam zarolao. Susam možete da koristite ako želite i ne morate, ja ga koristim, pošto ja volim i supruga isto, ali on ide kasnije. Znači, evo, ostalo mi je malo ove smese, to ću da koristim kasnije. Prvo ću ova smesa vode i ulja što mi je ostala. Znači, samo da premažem sve ovako ovlaš i palim onda reneru da se ugreje na nekih 210 stepeni, a do tada će one malo da odstoje ovako, da, što bi rekli, da odmore u plehu. Sve ih ja ovako pređem, stavit ću se peku na 210 stepeni nekih 20 minuta, onda ih vadim napolje posle 20 minuta, premazujem ih sa ovom smesom koja mi je ostala u ovoj plastičnoj činiji od jaja i ovog sira i onda na sve to pobacam susam i vratim u reneru još nekih 10 minuta da se zapeče. Znači palimo reneru na 210, čekamo da se renera ugreje. Kad se ona ugreje, ide pita unutra na 20 minuta, vadimo napolje, prelivamo s ovim dresingom što je ostao i onda ćemo da pospemo sa susamom, zapečemo još 10 minuta, vadimo napolje da odmori i onda ćemo da uzmemo med i da je prelijemo ovako sa medom i da probamo kakva je pita sa sirom i sa našim domaćim bagremovim medom. Renera nam se ugrejala na 210, idemo unutra s pitom. Znači 20 minuta, pa vadimo da premažemo pitu i prelijemo susamom. Ako volite, ako ne volite, pecite 30-35 minuta na 210 stepeni i to je to. Evo i posle nekakvih 20 minuta da vadimo ovu piticu, što bi rekli, napolje. Možete i da čujete kako to sve pucketa. I ništa, uzimamo ovu smesu koja nam je ostala, kao što sam rekao, promešam malo ovo samo s kašikom i da premažemo sve ovo. Što ja volim susam, supruga isto. Znači rekao sam možete i ne morate do vas. Znači ja volim to ovako i ajde iskoristim ovo što je ostalo, nema bacanja. Već je lepše. Biće zaista top. Pređemo sve ovo na brzinu i vraćamo. Znači peku sam i sada nekih 20 minuta i još 10 sa susamom. To je to što bi rekli. Dobile već lepu koricu. Će biti top kad se ovo sve zapeče. Ovo meni već voda ide na usta, ovo je strašno kako mi se jede. Evo ga, skoro je 10 sati, 15 do 10 ujutru. Taman, što bi rekli, na vreme. Možda malo i kasnimo, ali ajde, trebalo možda biti i ranije. Evo ga, gotovo. Činija prazna. Nema, to je to. Uzimamo susam i što kažemo ono, kako ko voli nek izvoli. Pređi ću ih sve sa susamom i bit će dovoljno još 10 minuta u reneri. Ja sam pekao moj rener na 210. Vašu naštelujte po vama, vi znate kako greje svaka renera drugačija. I evo ga, idemo nazad još nekih 10 minuta. Otvaram reneru i to je to. Kao što možete vidjeti, moja hrskava pita je spremna. Moja hrskava pita sa sirom i medom je spremna.
Prelit ćemo je medom. Mora biti dobra. Probajte kod kuće. Ako niste do sada, probajte. Moja hrskava pita sa sirom i medom je spremna. Probajte. Ovo kod kuće. Meni je top. Ovo je sir koji sam ja koristio. Nije jako slan sir. I onako je ovaj kotaž je onako slatkast. I kad dođe med preko njega, baš mu da, znači onako prelepo neku aromu. Boga mi, nema dalje. Med, obavezno. Šta vam kažem ljudi, ovo je bila neka moja pita sa sirom i medom. Ako vam se sviđa kako ja to radim, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Meni mnogo znači i vidimo se drugari nakon sljedećom prilikom. Pozdrav i doviđenja.